Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u novi vlog na kanalu Vuk 1 Vuk. U ovom videu želim pre svega da obiđemo Vračar, prvi tim, da vidimo šta je novo, svašta smo novo napravili na Vračaru, da vidite naš novi džim praktično i da malo obiđemo grind, da napravimo jednu kaficu i onda da se vratimo na Dorćol, imam brate novog trenera. To je nešto zbog čega sam jako uzbuđen, danas nam je prvi trening i onda da popričamo malo o projektu na kome sam radio prethodnih meseci. Zbog toga sam tek uzbuđen, zato što tehnologija kroz koju je prošlo više desetina ljudi, izgubili su mnogo masnih naslaga, sada sam to sve lepo prepakovao, učinio mnogo pristupačnijim ljudima i ono sad kad je to sve gotovo, želim pre svega sa YouTube ekipom to da podelim. Uživajte u današnjem vlogu. Što volim da vidim ovu situaciju na parkingu, kao ima mesta, ali kao ne možeš da se parkiraš, srećom, ovo su naše stolice, da čurknem jednu stolicu i se parkira. Evo ga, investira se, znači, u osnovna sredstva, ozbiljno. Šta se desilo, brate, ovog leta nam je toliko bilo toplo u džimovima dole, da nas je bila sramota, ali nismo imali rešenje. Sad ga imamo. O, coach Strugi, šta je? Kakva institucija od gospodina Sunglasses at night nosi, brate? Nadam se da još uvijek vidiš, brate, pa ne nosiš te naoče. Ja prijam one Mickey Mouse da skinem. Da probamo, brate, da vidimo kakav je espresso u našoj kući. Eto, voila. Sada siđem dole do džima. Dole smo pravili ozbiljne promjene, izmestili smo šank. Moram da im kako to izgleda, znači šank, znači klima, samo još koža, brate. Mora stavimo nešto da svetli ovde, brate, vidi kako je mesto za da svetli. Dobar dan u kuću. Dobar dan, izvolite. Dobro vam je prozorče. Dobro, evo, u prvom timu se radi. Može to malo tiše, brate. Može to malo tiše, Borazer, gde si, a? Šta ima, deš? Evo, brate, došao da vidim šta se dešava, brate. Ja si tražio refundaciju članarine, brate. Ne istom ja, brate, Ne plaćam to, brate. Ovek građevinci je sad gore. Moj, brate. Kume, koja je to partija u pitanju? Radiš noge, brate. Leđna partija, brate. Kačiš se s noge gore. Jedan od nadimaka mog kuma, Picurina, brate. Ovde se desio sad taj novi moment. Sad, dakle, nisu nam bicikle ovde, nego su tu. Nadam se da će to da bude sve okej. Da ćemo iskoristiti ovaj prostor tu i da ćemo ovo da sredimo. I onda bi to moglo biti dobro. Baš veliki radovi na Vračaru. Mislim da će cela stvar baš ono da urodi plodom. Jer stvarno, konstruktivno je sve što radimo. Najčešće kad krenem odavde, izvalim da mi nema kerova. Šta si to radio, jeli? Šta si radio? Ima tamo hrana za mačke neka, brate. Voli, gurman. Vreme je da se nastavi dan. Imam trening u prvom timu, brate, imam trenera. Vidjet ćete to sada. Treba da se svrati i do pijaca, da se nabavi nešto. Nekako sam baš zadovoljan situacijom koja me dočekala u Beogradu. Uvek mi je trebalo ono kad se vratim sa odmora, kad se vratim sa uopšte nekog putovanja, kao da treba malo da pritegnem stvari. Delom zato što su se otegle, delom zato što sam krenuo da gledam objektivnije na stvari. Znaš, ono, ne gledaš i svaki dan i onda kad pogledaš u fazonu si moram ovo da sredim. Sad je možda prvi put da sam jako zadovoljan stvarima i da ne moram to da radim, iako tu postoji ono 7-8 stvari koje rade za mene. Negde sam u fazonu, stvari su možda i napredovale, brate, dok nisam bio tu. I došao sam do jednog zaključka, a to je da je jako dobro biti control freak. Mislim, control freak. Control freak je neki izraz sa negativnom konotacijom koji su ljudi smislili, jeli, za one koji se preterano opterećuju stvarima koje nisu preterano važne. Ali opet, ja mislim da control freak za svoje stvari kojima se baviš moraš da budeš ukoliko želiš da težiš izuzetnosti. Mislim da realno treba sve postaviti kako treba, da treba i kontrolisati, da treba težiti tome da sve bude savršeno i naravno, ono, ne možeš da očajavaš ako nije savršeno, ali možeš da težiš tome i evo, prvi put da mi se to isplaćuje jer to je onaj osjećaj ovde, znaš, ono, vratio sam se i nisam u fazonu, vidi šta je ovo, ovo će sve da propadne, nego sam u fazonu, ovo je dobro, ovo je dobar pravac, napreduje iz meseca u mesec, iz godine u godinu, tako ćemo i da nastavimo. Oni imaju oko Sokolovo, a ja Sokolovljev duct tape, brate. Iskreno sam mislio da se razumem u marketing dok nisam ovo video, brate. Viš to klapće, prase.
Svaka čast, facu. O, pijaca je još uvijek zelena, burazeru moj i crvena. U stvari crvena. Dobar dan, koliko vam je zelen? Zelen za 150. Može. Šta kaže sin? Da ste vi youtuber, ja ne pratim. Naravno. Pozdrav za sina, velik. Prava stvar, brate. Dan, majka, jel može Ljiljan jedan za moje devojke? Kako to izgleda? Pa to će da mi riše cijela kuća. Cijela kuća. Dobar dan u kuću, Ase, pakuje, Miki. Vidim ja neki laž, drž ga bre. Sve ga izjedi. Gde je moj baca? Da se radi. Moj trener. Ćela, brate moj, gde si? Moj brat, već godinama, juče sam ga zvao i rekao, ćeš da budeš moj trener, tako da nismo časili. Dobrodošao nazad u prvi tim, brate. Bolje te našao, dobro je opet biti ovde, ovo je dom. To mi reci. Kizo, treneru, da li možemo mi malo ovde, pošto nam je ovde trener za boks, a ja od danas glumim boksera, brate, jel to u redu? Najbolji si na svetu, samo napred boksera. Oh, hvala. E, brate, Kiza je sa statista u ovom videu, razumeš? I samo sam mu rekao, reci da sam najbolji, evo te. Mene ove tehnologije ne mogu da prate, ja sam zbunjen, sad, čim mi upeni nešto. Samo reci, 10 evra po kadru dobijaju oni koji samo kažu samo najbolji si, brate. Noge široko ti dobijaš. Kao stabilni si, a to omogućava svaki vid trećine, znači skraće ti mogućnosti znakom ovo. E sad, treba budeš tu i da nađeš stabilnost tu. Kad ti skapiraš u to, završen je trening boksa, dobro sam se zagreo i znaš šta, odlučio sam da radim stvari koje inače ne radim. Zato sam sad uzeo da odradim ovaj trening boksa i radit ću svašta drugo što inače ne radim, jer brate, jedan život. A sad idem da radim nešto što inače radim i ne nameravam da prestanem, da dignem neki teg. Znaš zašto smart coach? Zato što treniraj pametno, brate. E, hvala lepo, Borazeru. Ooo, vidi je Mica, tako je bre. Mnogo mi je drago da vidim Micu i to u ovoj formi, u suštini. Nas dvoje smo radili zajedno predno 5 godina, ako se ne varam, i napravili ovu transformaciju. Ja sam ponosan. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. Danas sam donio zaključak da nije baš idealno trenirati boks pre treninga ramena. Lord, to ćemo da prilagodimo. Htio sam da napravim jedan mali presek stanja. Sada, na početku leta, kao što znate ili ne, kačio sam video o tome kako podići nivo testosterona na prirodan način, kako sam dobio 8 kg, kako se onda izdefinisati za leto, barem ti edukativni videi koji nisu bili vlog. I sada kada je leto prošlo, jel tako, mogu da napravim neki presek stanja. Pre svega da vam kažem da je mene homeostaza ili ti nešto na šta moje telo teži da se vrati, šta dobro poznaje i tako dalje, uvek vraćala na 87-88 kg i iako sam ja prethodnih godina želeo da imam više kilograma i kao malo trenirao u tom fazonu, to mi nije bio primaran fokus, nisam se ozbiljno posvetio svemu tome i nikada nisam uspio da dobijem nešto više kilograma i to se sad prvi put desilo kad sam vam to pričao, dakle došao sam do 96 kg, što je za mene apsolutni rekord, pre toga je bio 92 i to onako sa više masti. Sada je to došlo do jednog ozbiljnog nivoa i krenuo sam polako da se definišem i evo sada kada je došao kraj leta i kada je praktično jedno 8 do 10 meseci bavljenja time iza mene, mogu da kažem da me homeostaza više ne vraća na staro. Dakle, sada imam nekakvih 92 kila, 6-7% masti, nekakvih 4-5 kila mišića na mene i eto, ceo taj projekat je onako prilično uspešno okončan za mene. Naravno, na prirodan način sam sve uradio, trudio sam se da dobijem mišiće, čuo sam mišiće, nisam preterano intenzivno trenirao do pre neki mesec
I eto, sve je to jedno dobro iskustvo, možete to da pogledate u videima koji su napravljeni pre ovog na kanalu. A u nastavku videa ćemo malo popričati o gubljenju masti, zašto sam napravio jedan fantastičan program koji u suštini glasi izgubi 5 kila masti za 30 dana ili ti vraćamo pare. Što je baš dobro, mnogi su već prošli kroz to, mnogi su skinuli po 7-8 kila i on super. Malo još treninga i idemo u kanc da popričamo o tome i da ljudi, konačno sam završio s treningom, brate, čim radiš nešto novo, neku novu aktivnost, kad upražnjavaš, uvijek se ono istrošiš maksimalno i to mi se baš sad desilo. Ovo sve što je posle išlo je totalno nebitno u odnosu na trening boksa s mojim bratom Ćelom. Uzbuđen sam baš povodom svega što sledi, ono, uvijek ja kažem sad ćeš da vidiš, ali stvarno ono, sledeća sezona nekako dosta perspektive, dosta dobrih stvari i tako isto i sa YouTube kanala. Kao što sam vam već pričao, volao bih da počnem sa podcastom, ali to je nešto sa čime ne želim da počnem dok nemam celu logistiku, dok nisam siguran u to. Ono što sam siguran jeste da želim da proglasim sezonu 2 YouTube kanala. Dakle, sve ovo prethodno, sve ove, koliko to je, 4 godine, 5 godina, sve je to bila sezona 1, sada je sezona 2. Dakle, želim to da oživim, shvatio sam koliko to ima dobrog uticaja, koliko je to jedna dobra i živa stvar i koliko je ljudi u stvari našlo korist, smisao i mnogo toga drugog u tim videima. Tako da ne želim uopšte da pregovaram sa sobom više u vezi toga, želim da život prilagodim tome. Još jedna stvar nova koju želim da podelim sa vama je jedan novi program. Dakle, to je logistika koju sam koristio prethodno. Videli ste i Milicu, koja je žena bukvalno u jednom trenutku prepolovila svoju kilažu. Program se zove Fast Five. I suština tog programa je skidanje masnih naslaga. Dakle, da izgubiš 5 kila i više masnoće za 30 dana. Ja sam u tu priču toliko siguran da vraćam pare svakome ko ne uspe da skine tu količinu masnoće. Dakle, dugo sam se bavio time da celu tu logistiku koju sam ranije koristio, probao, koja radi, koja je na ono desetinama ljudi pokazala da radi, da je prepakujem i da to bude taj 30-dnevni proizvod koji se zasniva u suštini na nekim dobrim izborima, dobrim mehanizmima, fastingu i ketozi. To je nešto što ono definitivno daje rezultate, tako da dole prvi link u opisu ovog videa možete da vidite malo više o tome, da se prijavite, neko može iz mog tima da vas pozove, da popričate malo više o tome, da vidite da li je to za vas. I eto, mislim da svako ko želi da skine 5 kg masti ili više, treba da proba ovu priču, zato što stvarno ono procenat uspešnosti je maksimalan, 99%, sve što treba jeste da se stisneš mesec dana i da pratiš te smernice. Kažem vam, od sada će sigurno biti dosta više vlogova, dosta više korisnih videa i uopšte moj mozak se polako šiftuje ka tome da se stvara sadržaj. Takođe, bit će dosta priče o biznisu, s obzirom da ono sad se biznis nekako konkretizovao, sve sam namestio tako da funkcioniše, kao što sam rekao na početku videa, uspelo je da napreduje dok ja nisam bio tu i mislim da će tako da se nastavi, tako da to meni daje jednu poziciju koju sam ja i gradio, naravno i želeo, da o tome svemu izveštavam, da izvlačim nešto korisno i da na kraju krajeva radim ono što volim, a to je da pričam sa vama, da snimam. Toliko od ovog videa, vidimo se već ovih dana, pozdravljam vas i imaš neko da vas pozdravi. Si dobar, Pasko? Ma dobar, Pasko. Ma volim. Ma volim. Dobro, dobro ste, kjerovi.